u Dimitrovgradu oko 110 radnika isto nije prekidao proizvodnju do 6. četvrtog, normalno se radilo i oni će isto i pogon u Dimitrovgradu da krene 27. sa proizvodnjom. Kad počinje da radi vaš outlet ovde u Pirotu? Još je pod zabranom. Još je pod zabranom. Da, i oni će da krenu od 27. verovatno.